Danas smo paraktirali po prvi put u istoriji naše zemlje jedan ugovor sa Evropskom unijom i po prvi put je Oli Rehn rekao da naša ambicija, a to je da dobijemo status kandidata za ulazak u Evropsku uniju krajem 2008. godine, jeste ambiciozan, ali izvodljiv. I zbog toga mi smo napravili malo određeno iznenađenje, jer ako smo danas parafirali sporazum, dali smo im i akcioni plan koji predviđa akcije, datume, resurse koje ćemo alocirati, da naša zemlja pod jedan postane kandidat za ulazak u Evropsku uniju krajem 2008. godine i da u isto vreme, do kraja 2008. godine, dobije belu šengensku listu. Treća stvar koja se nalazi u ovom dokumentu je rad koji ćemo usmeriti ka pristupanju takozvanim strukturnim fondovima Evropske unije,